Slušaj, Dragane, šta ti je to? Šta ti je to? Ma kramp jebo ga ti, šta će biti, vidi ga. A Dragane, odakle vama kramp? Pa Miloš mi dao portir dolje. Ne, šta će vama kramp? Pa idem u Dubicu, brate, mili, šta će, idem u Dubicu, šta će mi kramp? Kako pa, pitanje? Šta? Pa stvarno kakvo pitanje? Pa u Dubici je sad kramp u trendu. Nosi se kramp, viš kako se moda menja. Da. Ovde se nosi šešir ili karo odelo ili leptir mašma. Tamo se u Dubici nosi kramp. Mane, šta ga pitaš, glupost? E, moj ti, kad čuješ ovo što sam ja naumio, pašćeš na tom loha u Bačvansko dupe. Mi smo, sine, u Gardinovcima bili. Aha. Mi smo branili jako važan strateški položaj u vazduhu. A. Od nigdi ka ničemu. Oni se tu ukrište, nigdi ničemu. Oni se tu ukrište. To smo mi branili, sine. Blato dovdi. U školi se spava na klupava. Zabolala me kičma, treći dan nisam mogao nogu da podignem. Ovaj konj skino se u majicu kratke i rukava ide i naređuje. A ne mere. Dojde vamo, stiče, ne mere, čude, neprijatelj prisluškuje, sad ćete vidjet, ne, ne. Da ti kažem još nešto. Narod je Gardinovaca, po zlu, više zapamtio Dragana Jove Torbicu, rezervnog potporučika, nego fašističku NATO armadu. Jer je on i njegov Mićo, koji je došao sa njim iz sela, jedan mali Mićo, oni su gađali sa višecevnog topa avione. I onda one upali onaj radar, nego on kaže, čujem ga, evo ga dolazi, dolazi iz pravca. I onda oni sednu na onaj top. Mićo sedne pored i Mićo okreće volan. Mora posada biti. Čemu se radi? Pošto top može da ide ovako, gore, dole, možda malo levo, desno. I on mu ređe. Mićo kaže, opću dole. A on puca, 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 puca. Tu, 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 pum, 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 pum. Pogodio. Kad mi pogleda smo, on pogodio u loku ambar. Lete kukuruzi ko kokice da si koko. Došao čovjek, za kosu se vata. Pomri se, ništa, ratno je stanje. Mićo, tri dana kazne. Zato nisam ja rekao da spusti. Nema sleganja. Da. Nema sleganja. Da. Opa, promašaj ja. Moša, to je bila moša. Nije bila moša, daj nemojte videlo se. Šta pričaš, ima u svim pravilima moša, u svojim pinim pravilima ove igre. Ma ne možete tako, ma nije to bilo. Ajde, daj ruke. Pa sad svaki put kad promašite. Stavi ruke. Pa šta, pa ne može to, neću tako da igram. A kad ću ja da gađam? Ti ćeš da gađaš kad pobediš brzo ruku Čvarkov Đorđa. Ajde, stavi ruke. Aj, samo još ovaj put ste promašite. Nema sleganje, nema moša više. Dobro, nema, ajde, slab si ti za mene, mene nisu ni veći pobedili, znaš. Slab si ti za mene, mališa, da ne kažem sladiša, a neka i nas pače. Sakam! Bio izvesni Đuro kad sam ja radio u Kobasičari i Venac na sušanoj robi, znaš. On je radio na žalatineznoj robi, znaš. Na žalatineznoj, znaš. On je najbolje pihtije pravio u celom preduzeću, znaš. To smo nosili kući tovare toga. Pa šta je, dobro, odlično. Ja ujutru, recimo, volim kad ustanem, znaš kako pihtija ima gore, ono crveno, znaš, od aleve paprike ili gronik kad se peče, dobar. Ovako rukom da uzmem i na šraub stavim je usta i obrišem pidžamom. Sastane na pidžami i onda idem na posao, tek, znaš. E, taj Đuro, zapamti sve što ti kažem, on je najbolje pihtije pravio dok mu jednog dana nije mašina. Ocekla mu dva prsta, znaš, odnela mu mašina. Kako je sad prst? Prste od ruke, znaš. Mislim, nije ovaj, ne boj se, nego ova dva, znaš, domali i mali. Jer on se okrenuo, nešto je pogleda, imaš i da uvati, znaš, odseću mu prste. O to je pihtija, ne znam. Bila šarža, 500-600 kila pihtija. Ne oseti se prst na toliku količinu, znaš. A znaš šta, to je nezgodno kod nje, jer ona nekad, to su takve mašine, da ona nekad može i cijelu šaku da uvati, razumiješ? Ti meni pričaš... Uđe, uzelo mu jednom ovom drugaru. Ti meni pričaš o tim mašinama, ja sam s njima radio, čovječ, ta mašina pretvori meso u kašu. To je 6000 obrtaja, ima 7 noževa. Pa dobro, i šta sad ti to meni, kakve veze ima sad? Pa ništa, znaš, kad je to njemu otkinulo, znaš, kaže ona, je baš se snuždio. Pa zbog prstiju se snuždio, naravno čovječ. Ma nije zbog prstiju, čoveče, nema, to je res precizan, to je mašina napravljena nemačka. Solingen, znaš ti kakav to nož. Ima još ruku, brate. Nego on kaže, Dimi je prsten venčani. A imao velik prsten ovakav, pečetni prsten, odvuklo mu prsten venčani. I počeo da plače, mi, ajde, nemoj, neko jede. Ali nije zbog toga, ne. On je nokat Đurin zagrizo, jer je on imao mali nokat duži. Đura je puštao, on je bosanac, on je puštao mali nokat duži. Naopako, Fraušilovička došao da me poseti, jadna žena. Baba ispekla pile i meni i mom vajnom prijatelju. Znaš šta je on uradio? Do gola malta ne su skidali Fraušilovičku da vide da ne mu podgaćama lokator.
Znao se red, dečko, da ti kažem ja. Poštovao se stariji građanin, poštovao se profesor, poštovao se stariji kolega. Na kukuruzu se klečalo, sine! Kukuruz se krunio, tvrdi kukuruz, ne ovaj danas s alfa-toksinom plesnimi, nego tvrdi kukuruz. Znaš šta je klip tvrdo kukuruza? Si držao nekad? Pa kad se to kruni, dva, tri, pa ugao da ideš da klečeš sa onim dečijim nogicama. Pa ti trne kolence, sve te boli dovde, sve ti dovde otrne. Sve ti dovde, dva sata ne možeš sebi da dođeš. Moj sine, pa ćeš ti da zapamtiš, pa sljedeći put ovako ćeš namazati stolicu s kilo masti da učiteljica sklizne. Nemoj da mažeš, Dragane, ajde, reci malom da te nije primilo, kako ti kažeš, na vojnu akademiju, pa si silom prilika mora da upišiš ono i DSZ. Ma nemoj. Šta ono? Ono i DSZ, jebem te gluva, opšte narodna odbrana i društvena samozaštita. Dobro, nisam znao. A nisam vojnu akademiju upisao, samo zato što sam i tada bio Srbin. Što je bilo po nacionalnom ključu sve. Da sam bio Slovenac ili Makedonac, sve bi me odmah primilo bez prijemnog. 100% ja potpisujem to. Koji nisi položio, ajde spomenimo i to, prijemni, jel? Jer mistrija i metar koje držiš u rukama ne znači da znaš da rešiš matematički problem. Ti si to morao znati pre nego što si otišao u Sarajevo. A šta si ti završio, Đorđe Čvarkov? Šta si ti završio, da čujem, ajde. Jel viš ti ovo? Šta, koji si ti fakultet završio? Kad god mu nešto ne prija, ja ga znam dugo godina, Dragan Torbica počne da se dere povišenim tonom, jer on smatra u svojoj povelikoj dođoškoj glavi da će to dati snagu argumentima koje on izgovara. A sto na šta ste završili, da? Mislim... Možeš, bre, ti da me pitaš. A pita te, dečko, ja? Mlad, da u šta sram te bilo, životinja jedna. Pitaš šta moj šef završio, dečka, zanima. Zanima me šta je moj nadređeni. Samo mu govori tako, jel? Pa, zanima me što. Pa uvek se izvučete kad pričam. Običi, ja se svojim obrazovanjem ne razmećem. Ja svoje obrazovanje čuvam. Imam uramljeno u posebnoj sabi. Mene Frušilovićka naučila da se s tim ne razmeće. Žena koja je završila mušku, bečku, veliku, kako se zove... Frauštljivovićku završila mušku, nije žensku. Mušku! Što mušku? Zato što je ona pre toga, da ne kažem, a sada ne pričam o tome. Opa, Boškić! Dobar dan, dobro jutro, stvari, dobro jutro. Poranilo se? Ma da, malo sam danas, da. Ma dobio službe na kola, pa sam uspeo ono brže da je ono... Šta si dobio? Šta se dereš? Od kada smo bila ti? Dobro, šta se derete? Šta si dobio, govori čoveče? Direktor mi je dao službeni auto na par dana, samo onda zbog... Ne, propadne sve, nek sve ode dođavala! Nek se sve zapali, nek se sve izbori! Pa šta je sad toliki problem? Neću više ništa! Ma za... Jedan registrator neću više uzeti. Pa makar ne da traži... Ovo jebote, one... sunce, pa, dvije velike, crna i žuta, i one su... Halo, baba! Ej, glavni arhivator Čvarkov je privez. Slušaj, znaš šta, pronađen je portret od Brembrandtovog oca. Da, što ti rekao? Sad vidim u nekim novinama. Da, može, odmah da ste se nacrtali... Žika, vratio slušalicu! Jel me čuješ? Odmah da ste se nacrtali ispred muzeja. Jeste. Pa može i onda i da, gledaj da je trezan. I Frau Šilovićka je obavezno, tako je. Nađemo se tamo, doći ja za sat vremena, sat i po. Možeš balsku haljinu, možeš, ajde, dobra. Ali nemoj, molim te, nemoj pretjerivati sa šminkom. Da, idemo da gledamo umetnička dela, a ne ljudi tebe da gledaju konda kad si nosila masku u Glogonju. Dobro. Evo, Boškić, kaže. Konačno, veliki uspeh novosadske policije. Pronađen je portret Rembrandtovog oca koje je nestalo pre par godina. Čuješ, konačno, baš svaka im čast, najte se našli. Kažu da je veoma vredna, spomenju nekoliko miliona eura. Vidiš? Kažu da je veoma vredna nekoliko miliona eura. Jel ti mene slušaš, magarčina jedna? Jel ti kažem da su našli sliku nekoliko miliona eura? Od Rembrandtovog oca portret. Da, sve sam čuo. Stvarno, toliko sam nemirno spavao tih godina, dok je nisu našli da ne mogu da vam objasnim. Sad mi je stvarno leglo sve i... A ti to mene? Ti to mene kao na sitne japanske muke, a? Što si bezobrazan. Vidi se da ste vi mladi baš svi govna. Ja bi vas sve u Kanadu proterao, znaš, pa tamo tako radi. Pa ti nemaš pojma, nemaš veze sa umetnošću ni jedne.
Dobar dan. Šta je? Boli glava, jesi presi sa sinoć? Dobro, ne morite, samo malo tiše. Neće se derati! Šta si pio, koktu, jupiku, šta si pio? Ma bio sam nekoj žurci, ratno vodio tamo u Beogradu, neki splav. Mislim, bilo je carski, bio provod, mislim, neki dub trends, pa bilo neki gogo igračice, sve smo gogo preterali, igra. Da. U Beogradu, baš, na splavu, ja. Veš kako dobar. To na nešto da zabaciš, možda nešto i uvatiš. A da, ti si šmeko. Jesi šmeko, Paškić? Šta je bilo da se šmekne? Ja vama pričam, izlascima, molim, ste imate pojma, mislim. Šta? Šta si rekao? Ništa. Da ja nemam pojma o izlascima! Samo molim vas, malo tiše. Čvarkom Đorđe! Nema kafane koju nisam zatvorio! Dobro. U tvojim godinama nisam kući dolazio! Pogrešio sam majkim, evo, mislim, ja sam lupio sam, stvarno vam kažem. Slušaj me sam, pazi sada. Slušaj me, gledaj, kredom ću te gađati, jesi čuo? Kredom ću te gađati. Dobro. Ako ne budeš znao da ponoviš 70% od ove sada lekcije koju ću ti, ovako ćeš položiti ispit za arhivatora što ima da se polaže državni ispit za arhivatora. Jer ja sam u komisiji. Dobro. Jel vidiš ovo? Nema potrebe, mislim. Jel vidiš Jugoslaviju? Ali da skratimo priču, neću da ti pričam šta sam radio u Rijeci, neću da ti pričam šta sam radio u Puli, nego ću da skratim priču. Vidiš ovo zeleno ovdje? To ti je Vojvodina, dođeš u... Svaku kafanu ovdje je Đorđe zatvorio, pogledaj. Nešto su bačkulje, su plakale! Prijateljice noći, zvale su me Žarž. Dalazi Žarž, dalazi Žarž. I ja zaglavim putrke i flipiram koljiću. To se dešavalo, da ti kažem, i u hodme s Vrškinju, i u kiškom haladešu. Posla, direkt odšao u Bijelo Janje kod ovih mojih. Predam. I tu došla meza, Zara, kijalo se. A negdje oko ponoći Žara i Goci kad su upali. Zapjevaću samo neka znaje, sama pala, sama ubila. Mi smo ljubav za njega. To je do jutra se to treslo. Predaj kad ti govorim šta njega slušaš. Evo, plomini se i šta. Ma, ajde ti ne znam, šta ti znaš šta je provod? Pa nemoj mi ti balavac jedan pričat šta je provod. Ja sam znao po nedlju dana da povežem. Dvije nedlje dana povežem. Dobro, dragi. Da se krene u veselje. Priča. Prvo odem na Kordunačko večer, razumiješ? Joj, kako Kordunačko? Za svoje moje meni osta dolje, ispod Vrgin mosta, razumiješ? E, a onda odemo kod ovi na svadbu jednu. Oni ne znaju ko smo mi, s mladine strane kad dođeš, oni misle da ovi tuguju. A mi joj svi selje, tu piješ džaba onda, razumiješ? Prekini, dobro, služaj! Ispitivaću te, gledaj me šta ti govorim. Subotica na severu Bačke, ti si srce pisme Bunjevačke. Kafane, lokomotiva Pipa Čibajo. Da. Si čuo za to? To je berbudski trombobil. Tu se čovek izgubi, ne znaš šta radi, da ti kažem nešto. Kad kafane počnu da se zatvaraju, kad gazde krenu da ih zatvaraju, sklone inventare, su se porozbijale neke čaše, onda siđe malo niže u kafanu Brale. Tamo je radila jedna što ima ovake, razumeš, Žika je stalno napada Žika, ali nije nikad mogao ništa, dobije korpu odmah prvi put kad je bio, jer je kafana bila 30 dinara, koštala rakija, i onda on se usrao da ne kaže. Iz kafane Brale prelazimo dalje, silazim niže u tri morke, tu je dorada! I šta kao vi zatvorite pet kafana za jedno večer? Šta pet? Pa to nije još ni večer! 18 časova, imam džepni časovnik! Kaže mu dosta, zatvori! Prelazimo u Mađarsku, idemo dole, dižemo se, hoćemo da pijemo tokajac iz bureta! Idemo za Baju! Uzimam čeze i dva najbolja konja! Koji su ti najbolji ovi? Daj ih dovedi vamo! Sada je Žika! Krećemo, međutim njemu se već zamanta jer je on alkoholičar i sin mu je alkoholičar i oni se rano napiju. Ja onda moram da svratim u Sentu da ga ostavim u ambulantu. Za to vreme ja u Papulin, riblji paprikaš, daj hosu lepeša, sipaj, sipaj hosu lepeša, sipaj! Iz Papulina vratim se po njega i onda ga zabaju, on ima pištolj, zna da probuši bure. On ima pištolj. Da, da, pištolj, nego šta, treći red, 33. crep, tu mu leži kubura. Iz Mađarske idemo za Zranjanin. Tu su ti, ako nisi znao, kafane kod Brice i Mamurno Magare. Tu on dođe, onda sa mnom, ja uđem ko gospodin, stavim za šank, kažem, molim vas, jedan vinjak i običnu vodu. A on provocira Banaćane! Posle ga istuku i moram nazad da se vraćam u Sentu, da ga ostavim u bolnici, da ga zakrpi doktor Bela, moj veliki prijatelj. Profesore, mogu ja da pitam nešto, profesore? Pa vi ste samo po ambulantama visili, vidim ja. A gdje mene mi reci, pošto ja cisal sad u Senti, majke ti da uzmem jednom. Noć je još mlada, jel me pratiš? Prašim da si. Iz Orlovata, nalazim se u Orlovatu, ne znam šta je, pala noć. Čika Žika, već mu se priviđuju patuljci. Oni ga stalno pitaju kao di su mu karte za ovaj, kako se zove štit. Patuljci mu se priviđuju od alkohola. On kaže meni, Đorđe, mali bi više kući. Ne kući, sad tek počinjemo. Meni se pomutila svest, došlo mi je... I vi krenete
krenete i onda idete šinobusom kući i to je to. Ma šinobusom, da, ali ja se probudim u Vršcu! Vidim duva vetar, šta je ovo, nisam u Novom Sadu, ona kula digla se gore. Šta je ovo na trafici Vršička kula? Ali ja se i tu snađem, nema čekanja, Evropa šaran! Daj dva, daj dva, daj dva, daj dva! To je nikakav provod to što on govori. To je teško, ja, ne boj se ti ljudi sad, ali to je sranje. To ti, što pričaš ti? Ići. Ma najbolje ti priđeš ovaj kakav Vršac, ovaj pot... Nemoj prilaziti karti, ovaj, to je moja karta. Ideš iz, prema Futogu, Palanci, pa vamo pa, dolje. Ma kakvi, zašto tamo živi? Preći Dunav dolje, sa u Drinu, razumeš? E tu pravi ljudi idu, razumeš? Da ne kažem ljudi. Ti tu ima tako i kod ti, mladih, ali ljudi, ne kod ti, razumiješ? E mi prvo krenemo na ličko veče, sve što imam, to mi je u lici, u mazinu i korenic, pa u konvoj pređemo lijepo. Prekini se kad ja govorim. Što pređe? Ja ću mi smutiti. Dakle, ja ne bi sedmovaš. U glamoču, bože, de proviri u glamoču, niknuli krompiri. Dobro! Vidiš ti kad... Mi u sedmovaš, a on kaže, jesi čuo za kafanu Spartak? Nisam. Za kafanu Spartak svi su znali, eto. Svira Miloš veliki i mali. Znaš tu kafanu? I odakle? Potez na Perleza, presećemo, Mošarin, Bela Butina. Si čuo za tu kafanu Bela Butina? Da, to su samo Dudovače. Japanski cvet. O, da. U japanskom cvetu ja sam čak bio i konobar jedno vreme radio. Ja sam po 20 znao čašica da odnesem u jednu šacu. Jer gura prste, razumiješ? Odem u Anker, u Titel. Dobro, shvatio sam i tu je kraj, neću sad stavljati. Jeste kraj, sine. Ne. Ali na kraj sveta. Šta? Ja završim uvek na kraj sveta. Ma kakav čovječe, finišira se uvijek u kurjaku. Pa tu je najbolji provod u sidne sate, razumiješ? Pa tu kad krenemo, ja još spavam po navici gore na manjači. Da, ili pijem vino sa kiselom vodom, ima li koga s mrkonjića rodom? A srce ti je volko, a mi drečimo kad zaojkamo ovako se trese i mental, čaše padaju same, jebote, sunce, e to je... Dobro. Šta si ti rekao? Šta sam rekao? Šta si rekao ovo, na kraj sveta? Svet. Šta? Pa jebote, pa te kafanu sam ja zaboravio. Pa da, nego šta je, nego dobra kafana. Da, dobra kafana. Koliko bijela. Tebe u Bosni, nema ni struje, ni vode. Jes, jes, dobra kafana. Ali tamburaši kad dođu, zadnje piće na kraj sveta, sipaj. To je tamo kod ovog, bože mili, kod, kako se zove, Đoke Varenke. Da, pa da, kod Varenke. Pa si sjećaš kako smo raz, kad sam ja vozio tebe, dok si ti bio financijski, tebe i Marjanović. Kako se ćeš zajedno? Kad je bio Marjanović. To je bilo dobro, da. Ja Marjanović pijan, znaš šta, tamo ima jedan šara nacrta na kući. Da. I Marjanović bio pijan, znaš, i on uzme kredu i nacrta mu ovako, znaš. Ono ovo dolje, kao muško dolje.